Pressing. Pressing. Dragi slušalci, dobar dan, 11 časova i 10 minuta. Od ovog trenutka krećemo u serijal, u razgovor o emisiji Pressing. Biće to prilika da sa relevantnim ljudima iz relevantnih institucija govorimo o svemu onome šta su uradili u ovoj godini i naravno da pogledamo u 2015. godinu. Rekoh, razgovarat ćemo sa relevantnim ljudima, sa onima koji su na svoj način, svojim radom, radom u svojim institucijama učinili dosta da unaprede život na ovom prostoru. Ne slučajno, ali naš prvi sagovornik u ovom serijalu bit će gospodin Boban Tolić, direktor javnog preduzeća Komunalac, kome želim dobar dan. Dobar dan. Ja obično sagovornike koji dođu pitam šta je jutros bilo aktuelno, šta se događalo, šta ima na vašem stolu, što je bilo interesantno, što su vam doneli, što ste uradili, pa ćemo onda krenuti u analizu, a ja ću ome što sam vas pitao dodati i onu ocenu koja postoji, a to je da javno preduzeće Komunalac, preduzeće koje godinama posluje pozitivno, ima značajne investicije, ima dobar rad, dobru disciplinu i ja bih rekao, gospodine Toliću, uz ono prvo pitanje da je ovo i preduslov postojanja rada, dobrih rezultata. Pa jeste, evo, mi na taj način radimo 12-13 godina. Neko je, razmišljajući o javnim preduzećima u ovom trenutku, se setio da svi tako trebaju da rade pozitivno, da poštuju sve principe i postulate ekonomije, da izbace politiku iz javnih preduzeća, da javna preduzeća treba da ostvaraju dobit. I onda smo dobili puno dopisa kako praviti program, kako se ponašati, kako štedeti, što smo mi, kažem, radili godinama i zbog toga su takvi i rezultati. Da su svi tako odgovorno radili, mi ne bismo imali verovatno sada ovih ekonomskih problema, ovaj deficit u budžetu, svu ovu raspravu koja evo i sad ide na RTS-u, na televiziji, ne bismo morali da slušamo sve te uvrede. Neko se nije ponašao tako, neko je to ukapirao ranije, neko će shvatiti to već danas, a nekome će trebati možda još godinu, dve dana da shvati da su preduzeće ozbiljna stvar, da ih ne treba uplitati u politiku, da o firmama treba da razgovaraju ljudi koji znaju firme, menadžeri, stručni ljudi, a ne ljudi koji o tome znaju vrlo malo. Dakle, to je vratit ću se još nešto posle. Da vas pitam, ali samo mi reci dnevno aktuelno danas šta. Da, mi evo već danima imamo neke ubrzane aktivnosti na sadnji zelenila, dendro materijala, pošto nam ovo vreme dozvoljava, a izgleda će to biti samo do subote, pa smo radili onaj prostor oko doma vojske, eto, smatrali smo da to treba ulepšati i u ovom trenutku jedna grupa radnika to još ulepšava, dakle, onaj ružni stari beton se obrađuje, bit će to prefarbano, želimo da eto za dan grada da to malo bar poklonimo nešto danu grada, tu će biti dosta gostiju, da eto oni prolazeći da primete da se tu nešto radilo, ako će primetiti. Da. Intenzivno radimo na sređivanju onog prostora oko bazena, krademo te dane da koliko se može uradimo u ovoj godini, tamo se navozi taj humus, to se snimio sam i dosta ste ovih drveća. Da, drveć je posadjeno nešto i ranije. Ima još puno tog materijala što će ići u proleći. Želimo da sad pripremimo podlogu, a da onda ide trava, pošto je sada kasno, da i taj prostor oplemenimo. Radila se škola Vuk Karadžić i to je išlo onako brzo, da opet kažem ukrademo to vreme koliko se može i tamo smo zasadili, ne znam, 50-ak valjda tuja, koliko. Obeležili smo ta igrališta i jedno i drugo, to smo radili mi. Uz ono, danas eto, smo počeli
nameštanje onog zvezdanog neba i one velike jelke. Juče smo ukrasili ovu jelku, trebamo je danas doraditi još malo kod hotela. To ste vi radili? Pa jesmo, i zato se malo kasni, to nije trebalo da bude naš posao. To je trebala da radi toplota, međutim, eto, oni nisu stigli, pa smo mi to preuzeli da to danas, ako je moguće, ako ne sutra, završimo, da još malo ulepšamo grad. Uz sve one poslove, dakle, tone i tone svakodnevnog smeća, čišćenje ulica, nema za sada snega, pa tu, eto, nemamo takve aktivnosti, svakodnevno na grobljima, sahrane, parking servis je na ulicama, dakle, uobičajeno, puno posla. Sad, vraćam se onom prvom, o javnim preduzećima se u posljednje vreme dosta govori, kad narod sluša javna preduzeća, oni više misle, ovi naši ovde na lokalu, da se to radi o ovim našim javnim preduzećima. Postoje republička javna preduzeća koja mnogo troše, da ima mnogo gubitaka, da vlada čak prebacuje da bi sanirala i tako dalje i tako dalje. Ali, s obzirom da ste svi pod istom zastavom i kada neko kaže da treba smanjivati, da treba oduzimati, da treba direktno učestvovati u smanjanju svih tih minusa koji se prave da. Na nivou države i tako dalje. Da. To dotiče potpuno... da vi ste sagovornik sa kojim mogu da razgovaram lako o svim tim stvarima, jer ste prvo elokventan, drugo bez lake na jeziku, treće brzo mislite, pa mi je sve to jako interesantno. Koliko vama predstavlja teret da se svakog dana pravdate da radite dobro, a pod naletom raznoraznih nekih talasa koji se u stvari tiču nečega što nije naše na lokalu? Jer ajmo da krenemo po gradovima Srbije da vidimo gde će da kažu da su javna preduzeća poslovala dobro. A mi ovde imamo to planu dobro, vi dobro, vodovod dobro, deponija dobro, dakle, sportski centar, ako ga tako uzmemo, a nije, veoma dobro, ustanove u kulturi dobro. U čemu je problem? Pa ja mislim da je problem kod jednog broja ljudi u... Evo, ko želi da replicira ovome, 320-421-320-422, ajmo da idemo u istinu. Mislim da se radi o nepoznavanju načina na koji se vodi politika i šta je uopšte politika i gde treba da bude politika. I gde se sve meša. Gde ne, šta su političke odluke, a šta ne. Ali stvarno se osjećam ponekad neprijatno gledajući dnevnik ili neke vesti i čujem sve i sva o javnim preduzećima, a ja znam da mi nismo takvi, pre svega komunalac, a i sva ova preduzeća naša koja ste naveli. To su činjenice. Da, tako je. Treba reći da je 31 ili 32, ajde više od 30 tih republičkih javnih preduzeća, da ona duguju 99% tih para koja nam nedostaju, da su samo 4 ili 5 preduzeća već u 1.800.000 eura, dakle, a mi sa svim smanjenjima ovih plata negde ćemo 300 ili 400 miliona, dakle četvrtinu tek ili petinu od toga da uštedimo. Dakle, radi se o Srbijagasu koji je već preko milijardu, radi se o putevima Srbije koji su na 500 miliona, što dugovanja, što obaveza, 500 miliona eura, dakle, da. Eurima, koje treba da isplate, radi se o Galenici, radi se o aerodromu. Dakle, nekoliko javnih preduzeća napravilo taj haos. Oni imaju oko 75.000 zapošljenih. Tu je negde da sad ne idemo tačno u stoticu. Preko 600 je javnih preduzeća na lokalnom nivou i ona imaju oko 80.000 zapošljenih. Dakle, odnos je jasan. Ovde je 32, 31, ovde je 600 i nešto, a otprilike ili skoro je zapošljenost ista, odnosno razlika je možda 10%. To je prva stvar. Druga stvar, nikada republički budžet nije garantovan za jedno javno preduzeće na lokalu. Dakle, garancije se daju za ova republička javna preduzeća. Ne, te samo garancije i krediti. Tako ne je, pa da, to su garancije po kreditima, pa je. Kada vi ne vratite, onda je obavezi država da i ta sredstva idu iz budžeta. Kroz konsolidovani budžet koji podrazumeva i lokalne budžete, možda dođe do iskazivanja nekog gubitka, pa da to nešto uveća, ali to je vrlo malo. Dakle, mada su u problemu i lokalna javna preduzeća, ali su oni mnogo
manji pokretač toga minusa i deficita negoli ova republička, a kaže se javna preduzeća. E, sad, sve ove odluke, sve ove mere koje su donete, tiču se ovih javnih preduzeća kojima vi govorite, da. Ali su se spustile na lokal. Pa vam kažu, pa vam kažu, štednja toliko, uplatiti toliko, smanjiti broj radnika toliko i tako dalje. A to sad, kad vi napravite, stićemo do toga plan za narednu godinu, a nedostaje to, morate to, morate to. Kako taj džak nositi? Kažu nam otprilike što mi znamo. Dakle, pričamo o komunalcu. Tako je. Da primenimo na naše uslove. Ne znaju, ne znam, ali mi smo se svakako tako ponašali i do sad, pa su zato takvi rezultati. Pretpostavljam da su i naše kolege iz drugih javnih preduzeća tako radili, pa su zato pozitivni rezultati. Ja podržavam takve mere. Dakle, štenje to je najnormalnije. Malo. Nemate u svojoj kući lupili para. Lupili smo glavom deco, u zid. Tako je, deco, štedimo i tu je kraj. Tata je izgubio na kocki ili na tomboli ili jednostavno ostao bez posla. Tata, otpušten. Ili smo nešto kupili, pa nemamo dovoljno para. I mere štenje su svakako dobre i vrlo logične. Trebali smo da štedimo svi, bez da nam sad to neko dodatno naredi, ali dobro, u redu, ja te mere, kažem, podržavam. Samo jedna stvar moja, iz mog iskustva, moje prakse i u politici, i u opštinskoj vlasti, i u javnom preduzeću kao menadžer, i isključivo kao menadžer, a ne političar, je da su trebali da odvoje, kao što ono kažu, jel, žito od kukolja, dobro od loših. Popu, popovo. Tako je, tamo gde ima problema, trebalo ih je rešavati, jer te sve mere znaju da nama nanesu neku štetu ili da nas bar malo stopiraju ili bar da nas nateraju da pravimo ogromnu papirologiju i da gubimo grdno vreme. Pa je eto ta odluka o smanjenju radne snage nešto što stvarno mi ne možemo tek tako lako ispoštovati jer nismo imali viška. Pa možemo posle kad razgovaramo da vam kažemo o čemu se tu radi, da. Ali mi se čini da je neko donosio odluku videvši nekog gojaznog čoveka koji ima 130 kila recimo, pa kaže ja svi da smršamo 30 kila, pa onda ja padnem na 40, i ovaj sa 50. A neko na 20 pa jedva preživimo, a on opet bude 100 kilograma pa je opet on gojazan. Tako rešavati probleme u masi nije dobro. Ja sve to sporim i moglo je da se reši vrlo jednostavno, da je samo u prvom članu tog zakona, uredbe, stajalo, važi za one koji su iskazali gubitak. Oni koji su poslovali dobro, koji su poslovali pozitivno, nemoguće da su to uradili ako su imali višak radne snage, ako su bili bahati, ako su bili kriminalizovani, ako su krali, ako je, ne znam šta, se bahanalili i trošili pare na nešto što nije vezano za posao, da ne kažem na gluposti, ako nisu bili radni ili već šta. Dakle, to su preduslovi da iskažete dobit. Ako ste iskazali dobit, znači da ovoga nema, a normalno sa normalnim cenama koje su na kraju u ingerencijama nekog drugog. Dakle, ili republičke vlade, ili naše lokalne vlade, lokalnog parlamenta. Prosto mi je neverovatno da to nisu odvojili. Možda nisu iz razloga što je vrlo malo takvih pozitivnih, pa im možda nisu pali na pamet. Mi smo pričali godinama da, to je podatak koji je izašao u medije, da je tek desetak javnih preduzeća pozitivno od te mase koje smo nabrojali, 600 ovih i 30 i nešto onih. Dakle, možda zbog toga nisu to stavili. Ili meni je bilo lakše da neko pogleda naš program i naš plan i evo dobiti iz prošle godine od 7 miliona ili koliko će već biti po završnom i da kaže dobro, sve to pozitivno, ali oni su se i dalje nešto igrali, da oni nisu radili to i to, sponzorstvo ili ne znam šta su nam već sad zabranili, reprezentacije i tako dalje. Pa kaže, ajde imajte dobit 15 miliona, važi. Taj ko ima dobit, ajde da projektujemo i da kažemo dalje, dovoljno ili treba još. Nemojte, ljudi, da idemo u te papirologije, u milion tabelica, svakodnevno dopisivanje i prepisivanje, nepotrebno za one koji rade pozitivno. I koliko će vam dati? A onaj koji je iskazao gubitak, on se vidi svuda. Jest. I u izveštajima, i u ovim vladinim dopisima, odnosno našim koje šaljemo vladi, na kraju oni mi predajemo završne račune zvaničnim državnim institucijama, tako da su mogli da obrate pažnju na ta preduzeća. Mi smo
sa manjkom radne snage i iz više razloga jer smo štedeli još onda, kad nam niko nije naređivo. Dakle, mi smo, samo što da pomenemo, kada politika, idemo na program, da, to je ono što vi sagledavate i vidite da li će sa tim biti dobro ili će vam biti loše. Dakle, mi smo po programu imali 193 radnika za 2013. godinu. Mi u trenutku kad je došao zakon nismo imali sve primljene radnike. Dakle, mi smo stali u trenutku donošenja zakona sa 186 radnika. Oni sad od nas traže, ne od ovoga iznosa 193, nego da od 186 još štedimo. Pa mi smo, braćo, već štedeli. Mi već nismo... A koliko kaže sistematizacija? Sistematizacija koliko kaže? Po sistematizaciji 193. Tako je. Vi ste sad 186. Tako je. Tražite do sistematizacije, oni kažu ne može. Sa onima koji su na određenju. Dakle, pričam 193 u stalnom radnom odnosu. Da. Sada smo 174 u stalnom radnom odnosu. Da. Ovo su oni na određeno, na privremeno, to što su kao dozvoljeni 10%, što je prevelika štednja, što se nas tiče, i dosta smo mi štedili. Usput je neko javno preduzeće našeg ranga, evo ga Zaječar, koji se zatvorio, znači komunalno preduzeće su zatvorili, potvorili drugo, radili onaj banditizam kao ovi veliki biznismeni, jedno zatvorim, drugo otvorim. Oni su, Pirot Zaječar su otprilike po broju stanovnika nešto isto, 5-6 hiljada imaju oni viška, ali posao koji mi radimo i broj komunalnih delatnosti koje radimo, broj kontejnera koje mi iznosimo, sela i broj domaćinstva koja smo mi obuhvatili je mnogo veći negoliko njih, ali sve i da smo isto i u poslu, oni su imali 280 radnika kada su zatvorili. Dakle, 90 imaju više, oni će da su ostali kao što su neki opstali, nisu otvorili drugu firmu, oni bi namanjili 30 radnika i oni opet imali 250, a mi imamo 174. Eto, ali dobro, mi smo bez prava na žalbu i ne žalim se ja, ali... Još samo ovo da mi kažeš. Ali samo još nešto da kažem. A usput kad se to smanjivalo, mi smo širili delatnost, dakle mi smo ušli još u 15 sela, to je još jedan kamion koji ste trebali, još 130 kontejnera koje ste trebali, dakle finansijski kupiti. I još morate uposliti jednog vozača, neko mora da vozi taj kamion, i dva radnika na iznošenju smeća. Tako da mi tu povećavamo broj radnika samo zbog toga što širimo delatnost. Ako je sada poenta da mi ne širimo delatnost, da mi ne idemo dalje u osvajanje našega prostora, u sređivanje našega prostora, u ulepšavanje našega prostora i normalno i u veće prihodovanje, jer će ti ljudi tamo, ja se nadam, plaćati taj naš posao. Dakle, mi uvećavamo i prihode, i delatnost širimo, uvećavamo obim posla, a trebamo da smanjujemo radnu snagu koja je ovako bila ispod sistematizacije, ispod programski zadate cifre od 193. I uz sve to sad postoji ono ko posluje pozitivno, on je dužan da uplaćuje države. Da, mi ne uplaćujemo države, mi uplaćujemo lokalne samouprave. Lokalna samouprava uvek donese odluku da se ta sredstva vrate preduzećima za investiranje, što je dobra i odlična odluka. Dobro, možda mi imamo sreću da naša lokalna samouprava posluje korektno, da nam je budžet korektan, da nismo dugovanjem i dubiozima, da možda nismo napravili grešku, glupost ili već kako treba da se to kaže, a da ne bude grubo. Pa nam ta sredstva vraćaju, možda neke opštine bi to uzele i ne shvatajući da će time oni dobiti neka sredstva u tom trenutku, ali će oslabiti javna preduzeća. Vratiti to u novo investiranje, odlični, najbolja odluka, ako iznos normalno nije veliki. Pričamo o našim lokalnim, malim preduzećima, malim iznosima. Vi imate javna preduzeća republičkog nivoa, ta koja posluje nešto pozitivno, koja ostvari 500 i 600 miliona dobiti, pa je normalno da to ne treba sve vratiti. Ali, kažem, ovde politika naša lokalna dobra u tom smislu što se tih 4, 5, 6, 7 miliona koliko dobiti napravi, vrati za reinvestiranje i to nam pomaže i zbog toga su nam javna preduzeća svake godine još bolja i još snažnija. Gospodine Toliću, vi ste, ja bih rekao, prvi direktor koji je na konkursu primljen u javno preduzeće, dakle vi ste odgovoran, vi ste potpisali svojim planom i programom ste dobili ovu odgovornu dužnost da budete direktor komunalca.
ova godina, ovaj program ovogodišnje je izvršavan, da tako kažemo, sa vašim parafom, sa vašim potpisom. Vi ste bili odgovornici, znam da neće mnogo da vas tapšu po ramenu i da hvale. I ne rade to. Da ne rade i uvek će se tražiti neke druge stvari. Nisam vaš advokat, samo znam apsolutno. Deca u jajetu traže figuricu, ono kinder, a tako. Ovi u jajetu traže dlaku, ali valjda to kad to se poraste, svako, pa meni se ono razmišljaju. Svako priča, svako piše svoju istoriju i ja to tako razmišljam. Oni koji rade nikada nikome nisu bili mnogo dobri, pogotovo onima koji anonimno nastupaju. Koji manje rade od njih. Da. Evo koji šta manje sam... znaju od njih, dakle, koji se manje trude od njih, koji manje razmišljaju od njih. Mi ćemo da radimo svoj posao, a oni neka jadikuju. Evo šta, dakle, vi ste potpisali ovaj plan, program koji se polako realizuje, evo ga još nekoliko dana i završavamo. Dakle, kažu da ste principiran, da ste racionalan, da ste veoma strog, da tražite posao, na kraj krajeva izabrani ste na osnovu programa, pa ću vas zamoliti prvo jednu generalnu ocenu realizacije ovog programa tokom ove godine sa nekim akcentima koji mogu da je karakterišu. I što se investicije tiče i ostvarenog i tako dalje. U ostalom, vi ste tu na svom terenu. Tako je. Ja sam strog prema sebi kada je u pitanju odgovorno ponašanje. Odgovorno sam se ponašao u osnovnoj školi, bio Vukovac, pa onda u srednjoj, pa bio dobitnik Zlatnog pera. Sad to nije moderno više. Tako dalje, ali odgovoran sam prema onome što trebam da radim. Kad sam ja odgovoran, tražim normalno da i drugi budu odgovorni. A ta odgovornost koju ja nosim zakonski, dakle, nije tako mala. Tu je i krivična odgovornost i svakakve druge odgovornosti. Normalno da tu odgovornost prenosim i drugima, tražeći da oni budu odgovorni. Absolutno. Da ne bismo napravili grešku, jer ću posle odgovarati samo ja ili možda još jedan neki ko je tome doprineo. Tako da je to normalno. Dakle, morate biti odgovorni i morate biti strogi i prema sebi i prema drugima, jer se drugačije poslovi neće završavati. Ja sam govorio... Kada smo raspisivali konkurse, pre toga smo menjali osnivačke akte, statute preduzeća. Ja sam predlagao da u izbor direktora kroz statut se upiše da je završni račun ogledalo rada direktora i reizbor. To mi je misao. Dakle, ako ste iskazali gubitak, vi ste odmah završili svoju misiju u javnom preduzeću, da. Tako je. Da li će posle neko pozvati privredni kriminal, nekoga tužioca, ne znam, da ispita, da ima i nečega. Da, ili anonimno ili ovako, nebitno, pustimo anonimne, oni su. Njih ima stalo. Da, nego da neko ispita da li ste vi pogrešili, da li ste ukrali, ili ne znam, pa su zato takvi rezultati, ali ste svakako smenjeni, jer ste pokazali državi da ne možete upravljati državnom imovinom. Ali je i pitanje časti da ljudima... takav čovjek kaže, ja nisam ispunio, izvinite, ja odlazim. Ali, da. Tako je, pitanje časti, ali pitanje časti nije zakonska kategorija, ne nije sigurno ništa. Da. To je ljudska kategorija, ali mislim da su mi ljudi onda gledali onako sa podsmehom i verovatno opet mislili da ovaj nije baš kako treba. Onda sam rekao da tu treba upisati i svu imovinu. Dakle, prilikom konkursa za direktora morate da kažete šta imate. Ne zbog toga da bi neko provjeravao pa da niste dodali, ukrali ste, pa ste dodali, umnožili imovinu ili tako dalje. Nego to što u tom trenutku imate, a ovome neka posle neko razmišlja, da time garantujete da nećete naneti štetu. Dakle, mi imamo puno ugovorenih poslova sa nekim firmama, pa se onda od te firme zatraži menica na taj i taj iznos, zavisno od iznosa posla. I to se kaže, ta menica stoji kao garancija ovde, garancija ili garancija banke ili ta menična, za kvalitetno izvršavanje posla. Ako ste vi nekvalitetno izvršili posao, mi vam ovo skidamo i naplaćujemo vašu lošu realizaciju posla i nanetu štetu. Isto to je... kada su u pitanju direktori, rukovodioci preduzeća. Dakle, vi nečim morate da garantujete da nećete naneti štetu, ako ste naneli da vam mi to uzmemo. Kad sam to pomenuo nekim ljudima, on kaže, pa ja onda neću da konkurišem. A zašto?
Znači, mi taj konkurs moramo još ozbiljiti. Onaj ko misli da stvarno može, ko želi da založi svoj stan, jedan ili dva, svoju dedovinu ili ne znam šta, svoj štek. Ma i svoj obraz. A obraz broj jedan. Pa neka izvoli. Nismo to tako uradili, ali mislim da će se neko i toga setiti, pa će već za godinu, dve, možda to biti puno ozbiljnije, jer ako vam država daje poverenje da vi vodite državnu vojnu, pa mora od vas da zatraži i neku garanciju da ćete se vi prema toj imovini ponašati ljudski, korektno, profesionalno, ekonomski opravdano i tako dalje. Dobro. Ako smo oko toga završili, samo još konkretno, želeo sam da to malo razjasnim, jer su to moji stavovi neki svi upamte. Namjerno sam ja to tražio, da. Kad dođe do toga, neka se sete, pa da, to li će to pričao pre 5 godina. Samo ovako, sutra je opštinsko veće za neki dan je sednica Skupštine, bit će direktnog prenosa i Boban Tolić će izaći da javnosti kaže, evo ljudi, ovo je moje. Ja sam dao plan, prihvaćen sam, izabran sam za generalnog direktora i ja stojim iza ovoga što je urađeno u ovoj godini. A u ovoj godini mnogo je toga urađeno, ja ću vas zamoliti da samo izvojimo one stubove za koje vi smatrate da su najznačajnije. Dakle, da kažemo, finanski efekat. Dakle, prvo... Rekli smo da smo sa koliko, sa 20 ljudi manje od sistematizacije realizovali ovu godinu. Ajmo, dajte neke cifre, da, prvo. Evo prvo. Narod prvo interesuje kako si poslovao. Ovde kako nas gledaju, da, valjda će se da znate videti, da ovo može se da vas gledaju sad u Australiji, tako na je, Tajlandu, u Kini, u Švajcarskoj, u Nemačkoj, svi oni koji i ovo će ostati kao uspomena. I sve ih pozdravljamo. Tako. I želimo im srećnu novu godinu. Tako je, puno sreći i uspeha. Ovako izgleda naš program za ovu godinu, to je nekih 60 strana. Jedna knjiga, bela knjiga. Pa tako, pristojna. Gledali smo i želeli da on bude što transparentniji, tako oni sad kažu, da bude što jasniji. Možda pisali i stavljali neke detalje za koje će neko reći, pa dobro, ajde, baš sad i ovo niste neko trebali. Neko će da vam postavi neko pitanje, sigurno. To je bila naša želja. Ajmo da glavne vam, stvari izdati. Da, hoću nešto, razumio sam pitanje, a još da vam kažem da je samo ovo jedan deo programa, taj program ide na usvajanje, to je finanski deo, a još dve ovakve knjižice idu kod komunalne inspekcije, dakle to je onaj operativni program gde je jasno stavljeno koja ulica se čisti, kad se čisti, koliko puta se pere. Aha, znači sve ono do zadnjeg detalja, to ide kod njih da oni mogu da kontrolišu. Da smo to priheptali ovde, to bi bilo verovatno 200 strana, pa eto. Dakle, ovo je taj finansijski deo. Mi svaki program, pa i ove godine normalno radimo na osnovu trenutnog procenjenog stanja šta smo radili u prethodnoj godini, odnosno šta smo radili u ovoj 2014. Na osnovu toga dalje ta godina bila dobra, pozitivna, loša, kakva su bila ekonomska kretanja, šta se najavljuje za narednu godinu od ekonomskih nekih mera. Da, to se prati. Bar ono što možemo da razumemo u ovom trenutku, možda će ministar svoju ekonomsku politiku promeniti u narednih nekoliko meseci, ali dakle program se radi iz ovog trenutka i mi smo došli do te procene da će se 2014. završiti sa nekih 9 miliona dobiti, možda će sad to nešto namanjiti, imamo sada još neke troškove, ali svakako će biti dobit, bit će dobra, pristojna dobit. Polazeći od toga da smo ostvarili program za 2014. u potpunosti, što se tiče investicionog dela, dakle, kupili smo dva vozila, dva kamiona, jedan specijalne namene, onaj autosmećar, jedan kamion kiper sa raonikom, ulagali u žičane kontejnere, u proširenje grobalja, u sređivanje grobalja, u već šta je sve tu bilo. Koliko iznosi ali investicije? Pa negde oko 28 miliona je dobro, bilo za tu sve godinu. Dobro. I pored, dakle, tih investicija mi smo ostvarili dobit u jednoj teškoj godini za poslovanje svakako, što nam daje za pravo da opet na taj način planiramo 2015. godinu, da
opet zaplaniramo pristojne investicije i to će biti 30... Ne dirajte 2015. Da. Okay, da, 2014. Samo da podvučemo liniju. Tako je, ali će to u 2015. biti 30... Jer ovo je na neki način, izvinite, ovo je na neki način, dakle, i vaša obaveza da narodu kažete, evo ljudi, ja sam prihvatio, budem direktor, evo šta sam radio ovoj godini, a vi procenite da li je bilo tako dobro. Je, tako je, ja sam prihvatio tu niko vas nije veliku obavezu. Veliku obavezu da budem direktor preduzeća koje obavlja 9,5 komunalnih delatnosti. Nije ono 2,5 muškarca pa se šalimo, nego je, nije ni 4,5. Nego je 9, da, ni 4,5, nego je 9,5 delatnosti i evo čitam ih. Upravljanje komunalnim otpadom, održavanje čistoće na površinama javne namene, održavanje javnih zelenih površina, upravljanje grobljima i pogrebne usluge, upravljanje javnim parkiralištima, obezbeđenje javnog osvetljenja, upravljanje pijacama, dimnječarske usluge, delatnost zoohigijene i ta pola, dakle to je 10. komunalna delatnost, održavanje ulica i puteva u gradovima i drugim naseljima. Mi održavamo jedan deo, zato kažem pola ili trećina, to je horizontalna i vertikalna signalizacija. I svjetlo, dakle, ste dobili? Da, tako je, tako je, to smo rekli, obezbeđenje javnog osvećenja. Dakle, 9,5 komunalnih, 9 i 10, a nešto malo, komunalnih delatnosti obave jedna firma. Pričali smo da sad to, ajde, ne ponavljamo. To bi u drugim gradovima bile 4 ili 5 firme, pa sam skoro čuo da Kragujevac ima 47 javnih preduzeća, pa ne znam kako. Kako koliko? Su uspeli 47, kako su uspeli da ih naprave? Evo da mi sad sednemo svi da probamo, Pirot je 3 puta manji od Kragujevca, da napravimo, koliko je to, 19, 7, 16 javnih firmi ovde, to je nemoguće. Verovatno bi iz ovih naših 9 izvukli 4-5 firmi. Pa to bi išlo parking servis pa posebno, negde, pa bi struja išla posebno. Pijace, posebno groblje i tako dalje. Ali nebitno, samo to kažem da ljudi znaju koliko tu ima obavezi posla. Ja sam se tog posla prihvatio, dao, bar meni u onom trenutku, jasan četvorogodišnji program. Na sreću on je bio jasan i komisiji, pa su doneli odluku, pa posle i odbornici doneli odluku da to budem ja i ja vam opet evo ovde kažem da će taj program sigurno ostvariti, možda i ranije, verovatno ranije, jer smo već dobar deo tog voznog parka koji je tamo zaplaniran kupili. Jasno stoji... Ajmo po stavkama, 28 miliona investicija. I to je na sajtu, dakle može se vidjeti. Smeta mi ponekad, stvarno, kada neko kaže da sam ja politički direktor, nisam, nemojte ljudi, molim vas, nisam, radim svoj posao odgovorno i evo kažem vam, na sajtu imate taj četvorogodišnji plan, pogledajte, već naredne godine, Nenade, vi to skinite pa da idemo stavku po stavku, da vidimo koliko smo već uradili, dalje to već sve ili ostalo još nešto malo. Dakle, sad kad bih bio maliciozan što se politike tiče, mogao bih nešto da vam kažem što bi možda indirektno išlo vama u prilog, ali nešto. Pa ja se sve manje bavim politikom jer je to postalo jedno takvo klizno tlo, jedno takvo blato, jedna živa masa u kojoj normalni ljudi sa malim stopalom teško hodaju i ovako mrši, valja trebati imati veći stomak i da ste krupni pa da teže propadate ili lakše propadate. Ne znam, jaka ramena i laktove. Da, ali nije to ona politika o kojoj sam ja maštao i u koju sam ja ušao, ali nema veze, još sam tu, pa eto. E sad ću vam kažem nešto. Otišli smo u stranu, treba... Ne, sad ću vam apropo politike. Juče sam bio u Beogradu. Upoznao sam, ja imam svoj stav, evo, otvoreno, nikad nisam rekao. Imam svoj stav o Aleksandru Vučiću. Ali sve više slušajući ga... Imam ga i ja, možete da me pitate. Tako je. Ali sve više slušajući ga smatram da je ovo Srbiji bilo neophodno. Došli smo dotle smo došli. Juče sam razgovarao, tako mi je bila prilika, sa 3 njegova ministra. Potpuno, da li sam imao sreće, potpuno normalni, racionalni, potpuno jasni ljudi. Svo troje su razgovarali sa predsjednikom opštine Vladanom Vasićem. Svo troje sa njim razgovarali potpuno normalno, sa mnogo interesovanja, sa mnogo želje da saznaju šta je u Pirotu. I dakle, kad sve to sad spustimo na naše relacije, onda ovo što ste vi rekli, sad ću da spojim šta sam želio, ovo što ste vi rekli da sve manje želim da budem u politici. Imam utisak da se ovde spustilo i sakrilo iza
tog čoveka i ovo troje ministra, jedna je dobila juče, pogledajte naš portal, jedna je dobila i sa kim se sve rukovao Vladan Vasić, i to pogledajte, jedna je dobila juče odlično priznanje reformatoru. Jedna oštroumna žena koja brzo misli, koja zna svoj posao. Dakle, sada se to svelo, ja to obično ružno kažem, poplava gurne. Tako da svašta dođe i u ovom trenutku se iza tog čoveka, fino su poslednje analize rekle, ako bi on, onda je toliko, ako nije on, onda je toliko. Šta hoću da kažem? Da je sve manje gotovo, završeno. I to je juče lepo rekao jedan od političara koji nije kod njega. A to je, ajmo da vidimo šta narod kaže, ajmo da radimo za naroda. Ovo sad laktanje, ova borba, ovaj odnos, time će samo Piroćanci da gube, a ljudi koji na jedan konkretan i jasan način žele da rade svoj posao, da bi Piroćancima bilo dobro, da u mojoj ulici bude čisto, da mi bude... ja sam slikao, pogledajte, vašu korpu za smeće su iščupali i bacili dole na kej. To je normalno. Ispred nekih stranaka stoje u redu jadnici koji su otpušteni misleći da će ovi da im pomognu i tako dalje i tako dalje. Ali to je nešto sad već velika politika. Ja ne, hoću da kažem, ja to svodim na ovo. Dakle, vi ste rekli, niste politički direktor, dakle, nama više nisu potrebni politički direktori. Potrebni su praktičari, potrebni su ljudi koji znaju svoj posao. Ja sam troje njih... A mogu biti članovi partije. To je, ali ne pod jedan. E, takve sam ljude juče sreo i razumeo deo politike ljudi na vlasti, da to nije sve tako kako mi neke ovde gledamo i mislimo da je tako. Ako ste me razumeli... Jesam nešto razumeo. Dakle, ostavimo se politike... Gledat ću da ne dam komentar, jer je to stvarno politika, a ovde pričamo o biznisu. Da, ali ovo važno. Tako, ali je vrlo važno, jer će i o ovome neko u petak... Dosta je više od ovde nam je. Tako, i o ovom programu i ovim uspesima komunalca će neko u petak pričati na drugačiji način i umotavati u celofane politike, neko u plavu boju, neko u žutu, neko u već oblačimo dresove različite, nažalost. Tako je. A ono što Pirot je činjenica, to je da su kod nas javna preduzeća uspešna. Pričam sad o svom komunalcu, odlično, i dalje vam kažem, vrlo stabilno, fino. I nijednog trenutka niste gurali politiku u prvi plan, što je jako bitno. Ma, šta ćemo, da se rasteretimo toga. Ja odatle guram politiku, jer može samo da mi smeta, da mi naredio nešto što mislim da ne može da se uradi, da se prihvati, ali kažem vam i dalje jedno stabilno, fino preduzeće koje radi puno stvari za građane Pirota i oni prvi to moraju da znaju. Ne do Bog da stanemo mi samo nedelju dana, ne kao advokati 3 meseca ili kao školstvo mesec. Dobro, da ih ne upoređujem. Pa već bismo mi imali ovde kupovi i kupove smeća. Pa Leskovac je bio do ovde u smeću. Ma bio je i Kragujevac, ma bio je Leskovac. I Čačak je bio. Bili su mnogi, ali nije samo to. Bili su gradovi po Španiji, bio je Napulj, bilo je gradova po Italiji, bilo je puno gradova gde stanu komunalci, pa to bude veliki problem. Ali da ne širimo... Dobro, razumeli smo se, apropo vaše politike. Vrlo je važno da se radi 9 i ona deo 10 komunalne delatnosti, da se tu radi puno, da su to, pošto su komunalne delatnosti, dakle to su delatnosti od opšteg, od javnog interesa, pre svega služe da građanima pomognu za sve da ljude lepše i bolje žive. I ja hoću time da se bavim, a što se tiče stava o Aleksandru Vučiću, evo, pošto je on sada premijer, a ne političar, jel tako bar bi trebalo da bude, naš premijer, srpski. Tako je, želim da kažem da ga u mnogo, mnogo stvari podržavam, posebno u tom zavođenju reda, to ako i dalje imate priče o hapšenju kriminalaca i ovih i onih, da im da to Bog, će sud da kaže. Da im da Bog da što pre, kako kaže, napipaju prdekano, ili tako da, kažu tako u onom filmu, da se svakome desi ono što je zaslužio. I to bi bilo najbolje. Kad bi svako dobio ono što zaslužuje, to bi bilo super, i zemaljska, verovatno i Božja pravda, od Boga sigurno svi dobiju ono što zaslužuje. Dakle, to podržavam. Malo te mere znaju, kao što smo malo pre rekli, da budu sveobuhvatne, da
hvataju masu pa nekome naprave problema, to mora malo da se izdetaljiše, da ljudi koji donose te zakone, a to nije Vučić, nego su njegovi iz ministarstava, pa budu malo, malo odgovorni da bolje sagledavaju te zakone, da još neki red dopišu i da, da na taj način ti zakoni budu lakši za primjenu. Za novinarsku vest. Investicije 28 miliona, dajte još neke stavke. Pa dobro, sve ostalo je onako kako smo planirali. Dakle, ostvarili smo tu dobit, prihodovali 237 miliona, bar po toj proceni, potrošili 228 u ovom trenutku, možda će do kraja godine to nešto da poraste. Imali ostvarenje plana, kažem, 100%, i to je ono što je najvažnije. Imali tekuću likvidnost u potpunosti, potpuno poštujemo taj RINO, ono plaćanje od 45 dana, tu nemamo nikakvih problema. Eto, radili smo bez, ne do Bog, blokada, bez ikakvih problema, kao što treba da radi svaka normalna firma. I naše poslovanje se, evo juče gledam da je deponija nešto dobila, naše poslovanje su gledali neka agencija koja vodi sajt uspešne firme, valjda se to tako zvalo. I normalno nas su pregledali, rekli da je to potpuno korektno i mi smo sad tu, možete ukucati na sajtu, mislim da su uspešne firme, pa ukucate Pirot, vidjet ćete koji su, ukucate celu Srbiju, vidite koji su, ukucate komunalna preduzeća, pa vidite koje su, vrlo ih je malo. Tako da eto, jedno korektno poslovanje uz poštovanje svih ekonomskih načela, pravila i produktivnosti i rentabilnosti i ekonomičnosti svega onoga što piše u knjigama, ali ne knjiški, nego onako ljudski kroz praksu, uz poštovanje građana i uz poštovanje naših radnika koji su morali sa 20-ak manje, koliko smo rekli, znači ovaj ostatak je morao da završi sve poslove kao da su i ovi bili tu, pa kažem, Boga mi, ba su se namučili, a onda im se usput smanjila plata zbog ovoga minulog rada, pa sad i zbog ovog zakona o smanjenju plata od 10%, a oni su stvarno dosta radili malo više nego što je bilo planirano, ali dobro, ljudi, normalno je da radimo, nenormalno je da ležimo, da odmaramo, što kažu mladi, kuliramo po cijeli dan, pa celu nedelju, pa cijeli mjesec. Normalno je da se radi, normalno je da ima problema, normalno je da ima lepih stvari, normalno je da ima ružnih stvari. Život je to, tako su pričali da, oni stari. Da, gospodin Toliću, sad ovako. Dakle, ja vam čestitam, evo pružam ruku, kamera snima, na poslovanju u 2014. godini. I sad prelazimo, ovo sam ja dobio od vas, program poslovanja preuzeća za 2015. godinu. Nećemo muziku, ne? Da. Možemo muziku, ajde. No, pa može, evo jedna pesma, pa idemo dalje na 2015. Da dogovorimo neko lepo pitanje. Ok, može. Pressing. Pressing. 12 časova, dragi slušalci, 5 minuta. Naš prvi sagovornik u serijalu Pressing na kraju ove godine je Boban Tolić, direktor javnog preuzeća Komunalac, kad pre prođe ova godina, gospodine Toliću. Dakle, vi ste potpisnik programa koji je bio uspešan, koji je doneo 9 miliona prihoda i vi ćete se za neki dan pojaviti kao i početkom prošle godine ili krajem one godine pred odbornicima i pred narodom sa novim predlogom programa poslovanja za 2015. godinu, pa ću vas ja sada zamoliti i garantovati da će se to ostvariti, da će tako biti, da će se iskazati dobit. Iako to tako ne bude, onda lepo mi sve snimamo, da kažu gospodine Toliću, kroz program ste dali jedno, radili drugo, slagali ste nas, napravili gubitak, mi vam se zahvaljujem. Tako je. Kako se ono kaže, čime ćete sučim pred Njegoša. Evo da čujemo šta ćete, da izdvojimo te neke karakteristike, naravno ja vas molim koristite brojke s obzirom na to da je u našem poslu to nešto egzaktno i veoma bitno. Dakle, program poslovanja preuzeća za 2015. godinu, ja sam ovdje našao jedan detalj koji ću morati da citiram, inače sam analizirao sve ovo što ste rekli, strateški ciljevi, širenje delatnosti u geografskom okruženju, investicioni projekti, kadrovsko usavršavanje i promjene u kadrovskoj strukturi,
tehničko-tehnološka opremljenost, marketinško-promotivni plan za komunikaciju, tu će da vas eko izgleda, i društvena Neći odgovornost. Da. Ja bih rekao da ste dotakli sve, ali neću da idemo po ovome, da, ostavit ću da... Da bi ljudima bilo malo jasnije, jer zbog njih ovo govorimo, ja to apsolutno, dobro samo znam. Zbog njih. Vi ste dobili primjerak programa, pa i vi znate, na sajtu će biti primjerak programa, pa to je to. Detalje Bravo. I sve ono, znači bit će potpuno javno, ko želi da vidi baš sve detalje, može ih vidjeti na našem sajtu. Evo, reći ćemo sadržaj, da pročitamo sadržaj. Šta otprilike sadrži taj program, šta mora da sadrži? To je taj uvod. Tako je, to je kod nas bilo i ranije, sad je odozgo još stigao dopis šta treba da sadrži jedan program, a naši do sad vidjet ćete sve to imao. Dakle, morate imati taj profil firme, morate imati neku misiju, neku viziju i neke zadate ciljeve, strateške i dugoročne, kratkoročne. Moramo predstaviti organizacijonu strukturu, šemu, osnove za izradu programa, dakle to su one tendencije za 2015. šta će se dešavati, šta smo mi planirali, na osnovu čega smo radili program, pa tu kaže, eto, zaplanirali smo 3% povećanja cena samo kod iznošenja smeća, želeli smo da i toga ne bude, na kraju je moralo, mislim da to nije veliki iznos. Ništa drugo nismo, dakle, povećavali, niti pijace, niti sahrane, ni jednu drugu uslugu, da kažemo, da ih sad ne pominjamo. Pa onda ide taj fizički obim aktivnosti za 2015. koji je ovdje u onom zbirnom nekom kumulativnom iznosu, a do detalja definisan kroz ona dva, kažem, programa operativna za higijenu i za zelenilo, što ide prema inspekciji. Onda su tu finansijske projekcije, politika zarada i zapošljavanja, jel tako, i to se traži. Onda su tu investicije, planirana sredstva za nabavku dobara, usluga, radova, za obavljanje delatnosti, tekuće investicijono održavanje i sredstva za posebne namjene, zaduženost, cene, prilozi kojih ima na nekih 30 strana. Dakle, otprilike to treba da sadrži jedan program, naše razmišljanje o komunalcu, o poslovnoj godini, moramo pretočiti u neki tekst gledano kroz ove zadate, na neki način, teme od strane Republičke vlade i resornih ministarstva. Tako smo mi došli do ovih 60 strana, razmišljali za narednu godinu, kažem, na način kao i do sad, ništa se kod nas nije promenilo, dakle, mora se ostvariti dobit, moraju se imati investicije, mora se imati tekuća likvidnost, moramo širiti delatnost gde još možemo, dakle, ostalo još vrlo malo prostora za nešto tako, ali još ga ima, i moramo podizati nivo naših usluga, makar gdje da smo, dakle, to je ona lestvica koju smo mi često pominjali, ali i dalje se trudimo da podižemo tu lestvicu i da nivo naših usluga podižemo na veći nivo, a time normalno doprinosimo da grad bude lepši i podižemo, jel tako, zadovoljstvo kod građana, mada uvijek ima nezadovoljnih, jel tako. Dakle, to su neka naša osnovna razmišljanja, i mi smo to probali da pretočimo u program, to kroz brojke, finansijske, ono, cifrice i finansijski izrečeno, trebalo bi da izgleda ovako, da ukupan prihod bude nešto veći nego li ove godine, dakle, skoro 24 miliona. Koliko bi ukupan prihod, to ministre, u ovoj godini? U ovoj godini 237, rekli smo. Da, dobro. Dakle, za narednu godinu planiramo 244 miliona. Biće to više sigurno. Planiramo, rashodi ove godine su bili 228, planiramo ih na 242,5. Vjerojatno će biti u tom iznosu možda nešto manji, trudit ćemo se bar da eto budu manji. Tako da, kažem, prihodi će sigurno biti veći, jer tu nismo zaplanirali, i mislim da je nelogično, mi smo mogli da stavimo kroz ostale prihode pa još nekoliko miliona, dva, tri, ne znam. Dobro, da, ovo je realno, ili tako? Da, gledali smo da ovo bude realno, ali znamo da će sigurno prihodi biti veći, jer tu imamo one aktivnosti u toku godine koje
su prema trećim licima, prema građanstvu, prema privredi, koje ne možemo u ovom trenutku da zaplaniramo. Dakle, mi smo u ovoj godini radili puno oko Big Tigra, svo ono ozelenjavanje, 6-7 koliko je hektara bilo, to smo normalno radili za neke pare, nismo imali ogromnu cenu, hteli smo neki način da pomognemo svemu tome, ali je to opet bilo 2 i nešto miliona, pa radimo nešto prema školama, što naplatimo, nešto ne naplaćamo, tako da uvek ima tih dodatnih nekih aktivnosti koje normalno uvećaju prihod. Verovatno ili će možda biti veći prihodi deponi, računamo da krene Big Tiger, to krene malo snažnije, to bude više, veća količina smeća, pa će i deponija to osetiti, jel, ne na svojoj koži, nego na svom kontu. Dobro. Tako da su to te globalne cifre, a sve je to proizašlo iz našeg tog fizičkog obima aktivnosti i plana pojedinačnog za svaku radnu jedinicu, a imamo ih, rekao smo, jel tako, dosta, pošto radimo dosta ovih delatnosti. Ono što može da interesuje građane, to je naš odnos prema lokalnom budžetu. Mi smo, bar u ovom programu koji će ići na usvajanje, i iz ovog budžeta opštinskog koji je usvojen, dakle, to kažem zbog toga što će biti nekog rebalansa, verovatno u januaru, februaru mesecu. Dobro. Na našu sreću, taj rebalans je vrlo pozitivan, u tom rebalansu će se deliti 100 i nešto, možda i 150 miliona ili 70, da već ja sad ne tipujem. Dakle, neće se smanjivati, mi imamo iskazani neki suficit iz raznih razloga, ali je, eto, da. I ovoj vladi gore se desilo da sad ima rebalans sa suficitom, pa se toliko hvale, ali tako mi da. To imamo stalno u Pirotu, pa si mi nekad pohvalimo, ali retko. Dakle, nama su ta sredstva iz budžeta od 65 prošlogodišnjih miliona, dakle, ne na poklon, nego po onome što smo uradili. To je program. Isključio, tako je, po programu šta trebamo da uradimo i po kontroli 3 komunalna inspektora, koliko znam, trebaju da potpišu našu fakturu, da smo to mi uradili. Evo, ako imamo vremena, a ima još 10 minuta, čišćenje ulica, prečišćavanje, pranje ulica, čišćenje čistilica, održavanje WC-a, to vidimo služba, svaki dan. Gradske deponije, prigradske deponije, čišćenje, pranje trga, prihvatilište, održavanje zelenila, održavanje drvoreda, čišćenje snega, održavanje nekategorisanih površina, klupe, korpice, održavanje kea, javna rasveta, signalizacija i tako dalje. Znači, to su ti poslovi koje mi radimo i za to dobijemo te pare, normalno kad ispostavimo račun. Dakle, 5 miliona nam je tu smanjeno, možda će kroz rebalans se ta sredstva uvećati. Mi smo kroz fizički obim morali da damo nešto smanjeni obim aktivnosti, da ne bismo smanjili cenu, jel tako, jer niko već to ne radi, naše cene su i ovako niski prema građanima i prema opštini, ali ćemo svakako, ako iz rebalansa ne dobijemo nova sredstva, mi u fizičkom obimu to odraditi onoliko koliko treba, nećemo se baš držati tih cifara, što je to nešto malo sniženo. E sad, eto, kad imamo 244 miliona, a opštinskih 60, dakle, to je sa PDV-om, bez PDV-a je 54 miliona, dakle, 244 bez PDV-a i 54, dakle, to je odnos između onoga što se dobije iz budžeta, tako kažu, dobija se, ili što odradite, a plati se iz budžeta, i onoga što mi radimo, dakle, to je 190 miliona prema 54 miliona. To je već sada jedna skoro petina, nekih, hajde, nije 20%, ali nekih 22-3%. Da vam kažem ili da vam ne kažem da je to u nekim godinama pre nego što se preuzimo komunalac na ovaj način, da razmišlja da je to bilo 60 prema 40 u korist budžeta, pa to padalo na 50-50, pa 60-40, pa je bilo 35% iz budžeta. Dakle, sad je budžet sa tim sredstvima došao do, eto, 54 miliona, odnosno nekih 22-23%, evo neko može to brzo da izračuna, pa da nam kaže, s tim što imamo još sredstva koja se, eto, nažalost, ja ću da kažem, zovu subvencija, a to su u stvari sredstva koje ostvaruje parking servis. Dok je parking servis bio posebna samostalna firma i
dok nije došlo do izmene nekih zakona, taj prihod je išao direktno parking servisu. Promenio se zakon, to su sad javne naknade za zauzeće javnih naknade za zauzeće javnih površina moraju da odu do budžeta, pa budžet to vraća, tako da se kroz to vrati 18 miliona, ali je, dakle, ta sredstva su otišla samo zbog promene zakona, varijanta protočni bojler, dakle, ne može se reći da su to sredstva iz budžeta. I to je, dakle, ono što je meni važno, verovatno važno i predsjedniku Vasiću, verovatno treba da bude važno i odbornicima, pre svega njima. Ja ću ih opet, kažete šta ćete im reći, opet ću da im kažem, ne mešajte politiku javna preduzeća, to sam pričao kao odbornik. Za rad javnih preduzeća u jednoj lokalnoj samoupravi mora da bude odgovorna i vlast i opozicija, moraju jedni i drugi da daju dobre predloge, moraju jedni i drugi da kontrolišu. To ću sigurno, ako se ukaže, jel, prilika reći, sad nemam baš tu mogućnost jer nisam odbornik, pa ne bi možda to trebao da kažem kao direktor, ali ću svakako upozoriti da se manemo politike kada su javna preduzeća u pitanju. Ja sam to govorio kao odbornik, pa ću valjda imati neko pravo da kažem i sada. Dakle, taj odnos je meni vrlo važan, jer da nije takvog odnosa, da iz budžeta mi trebamo da dobijemo još 50 miliona, mi bi nekome to morali da uzmemo, ali tako priča je prosta. Tako je, da. Jednome daš, drugome uzmeš. Pogotovo u ovoj situaciji. Još kad bi, ne do Boga, ali da ima i gubitaka, pa i gubitke da nadomestiti, tako se prazne lokalni budžeti u mnogim sredinama i u tim sredinama se onda ne radi most, ne radi hala, ne rade ulice, ne radi rasveta, ne rade parkovi, trgovi, ne znam šta se već sve ovde radi. A radi se, kažem, zbog toga što se budžet kroz rad javnih preduzeća najmanje opterećuje i ostaje dosta, što je dobro i što je i želja nas iz javnih preduzeća, jel, ostaje dovoljno para da se puno drugih potreba naših građana mogu da odrade. Što se tiče investicija, vi ste u ovoj godini, boga mi, dosta toga. Šta sad za narednu godinu smatrate da je bitno? Vozni park dobar, opremljen dobro. Da, tako je, ali mi ne odustajemo. Sredili ste poslovni prostor. Tako je, tu će biti jedna novina. Mi ne odustajemo od sređivanja voznog parka. Krenuli ste groblja da sređujete. Tako je, ne odustajemo od zanavljanja naše opreme. Jer mi imamo preko 40 vozila, tako da je tu dosta vozila, veliki broj. I ne možete propustiti godinu, dve, tri ili pet, pa odjednom kupiti 20. Dakle, ja želim da mi svake godine kontinuitet mora postati. Zanavljamo naša vozila, da dođemo do nekog, ajde, ne možemo, valjda, ili je neprimereno da dođemo do tog evropskog standarda, da svako vozilo posle 8 godina otpišemo, ono se knjiški, jel, otpiše, odnosno amortizuje, ali da bar na 10 godina svako vozilo ili 11 bude zamenjeno, da ne pričamo o tome da postoje sad vozili po 30 godina stara. Tako da ćemo naredne godine opet kupiti jedan autosmećar, jedan ili možda i dva, vidjet ćemo. Ove godine smo kupovali one kante, to smo zaboravili malo pre da kažemo, podelili te kante, do godine, odnosno te 2015. ćemo kupiti opet kontejnere za iznos od 3 miliona dinara, vidjet ćemo koliko će to biti, verovatno 100, 110, 20, zavisno od javne nabavke, vidjet ćemo šta će ponuditi kao cenu. Rekli ste da smo krenuli groblja, tako je, i za narednu godinu ovo izdvajamo 4 miliona za one osnovne radove na sređivanju, ono betoniranje staza, širenje grobalja i tako dalje. I za još neko dodatno uređenje tipa tih ograda. Da. Propalo je podosta to i treba ga zanoviti, sadnju nekog opet dendromaterijala, nekih stabala. Videli ste doli ispred srpskog groblja i grčkog kako to sad već lepše izgleda. Uh-huh. Hoćemo do godine da baš tu napravimo park, da direkcija i bane ostave jedan prostor gore za parkiranje, da stavimo ivičnjak, da tu bude gore za asfaltirano za parking, a da ovo sve dole bude jedan lepi park sa ovim ukrasnim stablima, da to izgleda lepo. Da nešto pojačamo na grobljima oko rasvete,
parking mesta i da to malo ulepšemo i sredimo. Normalno, zelenu i rovnu pijacu želimo opet nešto da doradimo, uvijek tu nešto ima oko tezgi, uvijek nešto može da se sredi. Tu smo planirali nekih 850.000, nije mnogo, ali može da završi dosta posla. I ono što ste rekli, sređivali smo ove godine firmu, prošle godine i ove godine objekte i tako dalje, i stvarno jeste bio red. Namjera nam je da naredne i one naredne, znači naredne dve godine, otkupimo jedan pristojan prostor od agrostočara, njihovo ono dvorište i nekoliko zgrada, pošto nismo uspjeli da ovaj trougao pored nas onim zelenim krovom otkrijemo čije i da njega uzmemo. Potrebno nam je to proširenje, puno je vozila, nemamo parking prostore, nemamo dovoljno mjesta za uskladištenje, puno toga, dakle, mi imamo i kontejnere stare i puno toga što je kabasto veliko i treba ga negdje, eto, jel, locirati, tako da ćemo tu otkupiti verovatno oko 1100, 1200 metara kvadratnih dvorišta i nekih 200 u prvoj godini, a u narednom možda još 200 metara kvadratnih pod objektima. Nadzorni odbor je doneo tu odluku, predsjednik se složio, mislim da će i odbornici. Nije neka velika cena, to će nas koštati oko nekih 6 miliona, oko 53-4 hiljada eura, što za taj prostor i u tom delu grada i ipak toliko pod asfaltom i objektima, imamo tamo odmah neke garaže. Nije mnogo, a značiće puno. Dakle, eto, i na tome radimo. Najzad će se asfaltirati, ja se nadam, ono naše dvorište, jer je ono sada najružniji deo. Menjamo ovu ogradu, stavljamo jedan zid da se onako ogradimo, pa dobro, kuću mora sredite. Da se ogradimo od komšija, jel tako, to je najvažnije, ograditi se od komšija. Sređivat ćemo azil, tu smo izdvojili 1 milion dinara, mi smo još jednu parcelu otkupili, verovatno ćemo probati i da nju ogradimo, da i u taj prostor upustamo pse, sada ih gore ima 220. Bilo je pitanje jel za taj azil, ako imate još nešto tu novo da kažete. Sad ćemo vidjeti koliko ih je, 223. Muka, eto, oko azila reći vam samo muka i dalje, mi usamljeni, oni mnogo, mi sami, ali eto, probat ćemo da proširenjem... Niko vas ne pita kako vam je, pa i ne nego pita, da vas pitam pita. Ja kako vam je... Ali probat ćemo, kažem, da tu površinu opet ogradimo, da još može gore pasa da stane, da čuvamo 300 i 400, kako ćemo, ne znam. I postoji gore jedan objekat, njega trebamo nešto doraditi, da tu mogu da dođu veterinarska služba i pošto oni jel dolaze bar jednom nedeljno da pregledaju pse, čipuju i tako dalje. Ono što je najlepše nešto, ja idem nekako redom ovako da nešto ne preskočimo. Moguće da je to među pitanjima, ajde. Možda nismo morali tako detaljno, ali kad smo uređenje parka na Kalevu, mi smo izdvojili 1 milion dinara, dogovorili smo, tu postoji onaj veliki projekat koji je 60-70 miliona dinara, on podrazumeva mostove, to će preko granične saradnje i tako dalje, pa je trebala neka banka, ne znam koja, pa se nije desilo, ali nebitno. Mi ćemo sa 1 milion dinara uraditi tamo posuđeno 5 miliona sigurno, pošto ćemo sve raditi sami. Naša radna grupa, naši ljudi, ovo su samo pare za trošak materijala. Dogovorili smo da u tom učestvuje nešto i vodovod, da direkcija odradi svoj deo posla, da vodovod ima tamo neka česma, da vodovod to uradi, da direkcija pomogne oko rasvete. Za kanal neću da isfinansira rasvetu, mi ćemo ju uraditi. Za kanal postoje neke druge varijante, to ćete pitati njih, da što je moguće više u tom prelepom parku na ulazu u gradu radimo. Bila je ideja da se ovaj trougao od kanala ovde nešto skrati, da se napravi jedan pristojan kružni tok, da to saobraćeno bude mnogo bolje rešeno. Zavod za zaštitu spomenika ne da, ispod je nešto, šta je, nemamo pojma, ali ćemo gledati mi bar da fond asfaltira to što sada parkiraju dobro, vozila, da se ogradi malo, svetla se stave, stanicu, srede, da mi stavimo lepe ograde, da ako je moguće, dakle mi moramo poštovati projekat i ako se izvlače delovi projekta, ali moramo poštovati, ako je moguće da upotrebimo onu kocku koja još uvek ima dosta. Imate još. Na lageru, nije ona kod nas, ona je u zoni, ali je ima. Ako možemo staze odraditi kockom, da tu ne trošimo pare za kupovinu nečega, neke podloge, onda ćemo i to uraditi, staviti lepe i višnjake, travnjake srediti u potpunosti, ova stara stabla
neka ukloniti, zasaditi nova, ova orezati, srediti, doterati da to dobro liči, jer ovo sad liči više na šumu. Tražio postaviti ovde rasvetu, postaviti puno klupica, kantica i taj prostor oživeti da se tamo može da ide. Nastavak tog projekta narednih godina ili to prekogranična saradnja ili imamo para pa ajde radit ćemo, može biti to i neki lokali i najlon bašta i šta ste vi tamo sve imali. Jedan, u mi tome, stari dakle, neka smo imali. U tome će dakle učestvovati, ja mislim, i muzej, turistička organizacija, oni će sređivati baš kulu, tu će stavljati rasvetu u kuli, stavljati kapije, oni raditi to. Dakle, skupili smo se nas šest, koliko je, sedam raznih što javnih preduzeća, što institucija, da probamo da to uradimo sa malo para. Lako je, 60 miliona, izvolite, pa ti radi. I evo, jedva čekam da krenemo to da radimo, jer je ovo stvarno prelepo na ulazu u grad, a ne liči, baš ne liči. Ne priliči minuta Pirotu i ne priliči nama koji imamo neke ambicije da to izgleda. Nepunih pet minuta imate komisiju. Da, imamo komisiju za budžet. Šta I puno tih klupa i mobilijara, dakle, prelepih kao one na trgu što su lepe, želimo da to da stavimo nešto ispred pošte, one žardinjere ružne da uklonimo, da ih prefarbamo, da sklonimo na neko da, imate mjesto ukusta, koje pristaje, da nešto uradimo ispred okruga opštine, da tako lepim mobilijarom to razigramo, to će koštati, to su klupe od po 500 eura, dakle nekih 60.000 i više, i tako, bit će puno cveća, namera nam je da bude puno cveća, opet ćemo raditi neke zelene površine, vjerojatno ona dole, drugi ring je zaostala. Aha. Još jedna, sređivati kej, okay, uvek, tako je, saditi puno cveća, puno drvoreda. Da nam cveta cveća, ajde da vas tako, pitam, da vas pitam za onu pijacu automobila, jeste, tu sam gledao po planu, nigde nisam vidio nešto. Odluka je što se toga tiče donesena, i takve kakve, dobre ili loša, nije na meni da komentarišem. Jeste preuzeli taj telet? Bila je najbolja namera da se na zahtev opozicije to uradi. Kada se to uradilo na ovaj način, oni su to govorili da eto, to je smišljeno samo da tako neko uzima pare, da se neko bogati, tu nema para, da ima investicije od 3,5 miliona ili 4 da se sve to sredi. Ili da se uradi, ili ako da se naradi. Ako će se u to ići, onda će to morati da radi direkcija, a mi preuzeti na dalju organizaciju i održavanje. Ako će se ići na to što su oni posle u primedbama rekli da se to treba da radi samo nedeljom, nedelja je tamo slobodna, mi dole imamo asfaltirani prostor da, i onda nije problem. Odluka je ostala ta, ali još je nedorečeno kad će se raditi i ko će to raditi. Ajde da vas pitam za parking servis, on je preuzeli ste ga kao neko siroče koje je bilo na ulici. Da, oni su imali 6 ili 7 godina, ali su bili na nivou bebe od 5-6 mjeseci. Se to podiglo na da noge? Da, nisvane da nekoga vređam, šalim se, ne, po finansijskom poslovanju, pošto su bili sami, to je tako ispadalo, često su pravili gubitke, nisu dobro, pravili gubitke, prošlosti, dobijali subvencije i tako dalje, ali evo, sad su se oni uklopili, kod nas su, čim iskazujemo dobi, znači da su i oni dobri, tu su, dobro privređuju, može to bolje, ja im to stalno kažem svaki dan. Malo sam nervozan, ne zbog toga što taj pauk nama ne donese para ni za samo njegovu amortizaciju i gorivo, napustite dva radnika i tog milicionera koji ide sa njima, nego zbog toga što i dalje bezbroj automobila na mestima gde im nije mesto, yes, na pešačkim prelazima, na pešačkim zonama, u parkovima, a moja prva razmišljanja su bila kad se govorilo o parking servisu da on prvo to treba da radi. Dakle, sve što je nepropisno parkiralo, što nekoga ometa, to je kada vam je na trotoaru automobil, vi trebate da siđete na ulicu, tako pa idete. Evo, probajte da prođete ulicom Save Kovačevića. Jeste. Jeste da trotoari nisu nešto, jel tako? Treba da se i to trebamo uraditi, i to sam molio partnere iz vlasti. Ulica Save Kovačevića treba da bude avenija, treba da se promeni rasveta, treba da se proširi kolovoz, treba da se urade trotoari, treba da se zasadi novi drvoredi, jer to ulica koja ide prema prelepom centru, nema više Dragoševe, sada je ona opterećena.
kao što se treba i Milivoje Manić, a to će se već raditi, koja se nadoveze, jel tako, da postavi rasveta, da stave trotoari, jer je to sad vrlo... Možete konferenciju vrlo, za novinare tamo da... Vrlo prometna, da, kad to bude. Vrlo prometna ulica, ali, dobro, ima tu puno, puno stvari koje trebaju da... Gospodine Toliću, da se uradi. Za kraj, ja dosta otvaram, lutam po ovim portalima, i pronašao sam jednu poruku koja je lutam po portalima. Portal Lutalica. Lutalica i Portal. Jeste najbogatiji čovjek na svetu. Ne planiramo to. Ne. Ja, ima tu negde. Kako da postanete uspešan? Evo ga. Prvo, znajte svoj posao. Drugo, dobro promislite pre nego donesete odluku. Treće, uvek mudro zborite. Četvrto, ako su stvari loše, ne činite ih gorim nego što jesu. Peto, povežite se sa pravim ljudima. Šesto, ne verujte previše i ne očekujte mnogo od ljudi. I sedmo, cenite svoje prethodnike. Odlično. To trebate češće u program da ljudi čuju. Ja ću sad to da stavim na portal. Neće se svi obogatiti. Ja verujem da se mi tako nekako ponašamo. Neće se svi baš tako obogatiti kao on, ali on živi u nekom drugom sistemu. Čovjek ali se zove Warren Buffett. Ali je sve ovo tasno. Objavio knjigu koja je jako bitna. Znači, to su sedam privrednih zapovesti, da, kao što je 10 Božjih, evo sedam su, privrednih zapovesti, tako je, slažem nisam se. Nisam slučajno ovo pročitao, slušajući vas, ja sam dosta toga dobrog čuo. U ostalom, izađite ljudi gradom, pa sad razmislite, podelite koliko mi činimo lošeg, a koliko komunalac može da uradi s obzirom da smo takvi kakvi jesmo, pa će nam onda biti sve jasno. Mnogo vam hvala, nadam se da ćete, da ćemo tamo krajem, mi se čujemo veoma često, ali da ćemo krajem godine, hvala vam za ovaj marketing, ovaj mito i korupcija, dobio sam, dragi slušalci, hemijsku. Lepši su od ovih. Jesu, ova su proste, obične, mi smo privatna. Dobio sam dve hemijske olovke od gospodina Tolića, ovdje ih pokažem, ovaj mito i korupcija. Jedna je za ženski da podele, jednu će ja podele koleginice. Ne, jedna je za knjigovodstvo i računovodstvo. A to, to je opasno. Dakle, želim vam uspeh, jer će i nama biti dobro. Vaš rad je vezan i za zadovoljstvo svih naših ljudi i to je ono što je također odgovornost, što je jako bitno. I drago mi je što većinu ovih savjeta koje sam ovdje pročitao sam već čuo od vas. Mnogo vam hvala i želim vam hvala uspeh. Vama i hvala ljudima ako slušaju i nas da slušaju nekih sat i nešto posle. Ali su imali šta da čujete. Pa imalo i tamo i ovde šta da se čuje. Hvala. Hvala i vama. Bilo je hvala, pitanje, inspirisan vašim rezultatima, dobrim kao direktora. Bilo je jedno pitanje nekog radnika 1. maja o direktoru onog 1. maja koji se zove 1. maj, u smislu da li mogu i takvi da budu direktori, ali ja sam samo ovo pomenuo da ispoštujem slušalca, a moje nije da vas o tome pitam ili vaše da odgovorite. Ali onako, angeneral može se kaži. Dobro, ne bi ja baš tako o imenima da... Ne o imenima, o primjerima. Da se u 1. maju rukovodstvo ponašalo ovako kako mi nešto pričamo ili smo sad pročitali, verovatno ne bismo sad imali 1. maj kao teret i politički, pa sad sve više politički, verovatno bi situacija dole bila drugačija. Ko je to i kad napravio grešku, ne bi da u to ulazimo, ali svakako da je 1. maj u teškoj situaciji i traži sada pomoć od svih. Da li ne, će se ovo uspeti, se radi o ovom 1. maju koji se zove 1. maj bez Ahamura. Pa, dobro, i on je u nekim prodajama i tamo da. Je nešto ostalo što treba izvesti do kraja. Dakle, tu je ostala i neka imovina i neki radnici. A eto, i Ahamura je u tome ušta, je ušla sama od sebe. Ko je tu kriv, kako se rukovodstvo ponašalo, ne znam, ali ja vam opet kažem, ako firma ode na doboš, ne mora da je kriv samo taj prvi čovjek, ali bar prvih pet su sigurno. Dobro, ali ako se nešto dobro radi, u porodici prvo su... Da, i ako su djeca dobra, prvo je dobra mama, pa tako tata, je, pa dobro. Su onda... Prosvetni radnici, a kad su deca loše, onda su prvo krivi prosvetni radnici, pa onda tata i mama. Mnogo hvala za razgovor. Hvala i vama, prijatno.